Evo, recite mi nešto malo više o ovoj akciji koju organizuje Fondacija Novaka Đokovića. Šta ste sve danas radili, gde ste sve bili i kako ste sve to uveselili naše mališane? Pa mi smo počeli ovo putovanje, proći ćemo 12 gradova Srbije i cilj nam je da podelimo paketići 275 mališana iz porodice kojima se obično pomaže u materijalnu novčanu, da kažem, novčana sredstva. I naši paketići su tako namenjeni za različite uzraste, odnosno baš za uzrast deteta koje je prijavljeno. Evo, sad smo u Pirotu, idemo u Dimitrovgrad. Uglavnom, ne znam gde smo počeli, iz Niša smo krenuli, pa se sad vraćamo u Niš, odnosno idemo u Dimitrovgrad, pa u Niš, sutra idemo u Vlasotince i ne znam, ja ići ćemo svaki dan po 4-5 gradova da to sve nekako, da donesemo radost mališanima. To je i najbitnije pred novogodišnje praznike. Jeste, nisam baš stigla da razgledam vaše gradove, nažalost naše gradove, jer žurimo, dečaci i devojčice nas čekaju, protokoli su takvi da nismo mogli da organizujemo to u zatvorenom prostoru.